Vjerovatno je ovo posljednji Brawl Stars video na mom kanalu, mislim ovom glavnom kanalu, ljudi, tako da jedino ako bi kojim slučajem ovaj video dostigao do nekih 3444 lajka u roku 24 sata, onda možda i nastavimo ljudi, sa ovom videom. Ljudi, pa lajkujte video! Znači, iskreno, Impe, Impe, ljudi, slušaj, ljudi kažu, znaš kad će Brawl Stars, pa ja kad izbacim Brawl Stars se ne gleda, tako da ljudi, lajkujte video i dole u komentarima napišite, Šone, nemoj prestati. Da snima Brawl Stars, razumiješ? E sad, uglavnom, znači Impe, zašto sam ja tebe danas zvao? Imaš tu čast da otvoriš, znači, ovaj mega box umjesto mene. Lažiš, posljednji, a? Pa mislim, ja ću ga otvorit, ali ti ćeš ga otvorit, razumiješ? Može, ja ću reći kada ga otvoriš. Može, pa to, na taj fazon ćemo da idemo, a sad prije tog bi mogli možda da odigramo koju ranked partiju. Iskreno, nešto mi se kao ranked, pa ne možemo ranked, da ništa, zaboravim. Šta ćemo igrat, ajde ti predlaži. Hoćemo, vidio mu ima map maker, neki knockout. Aj, može. A? Ali koga da uzmem, Boraz, koga da uzmem, šta misliš, koji je brodera? Uzmi, eto Henka. Nemoj majke hit njeg. Nemoj majke hit, evo uzet ću Doga. Evo Dog, ide Dog, pa kut puklo na puklo, ljudi. Držte nam fige, inače sezona ističe ovo ono. A ja se nadam da će ovo biti... Jo, šule, pa ja nisam Brawl Pass ispunio do kraja. Čuj, nisi, bolo, kako nisi, maj, koliko ti ostalo? Ma malo nešto, skroz. Kako malo, međete, koliko malo? Jako malo. Joj, Buraz, mi smo ovu pobjedili, sam da ti kažem. Dobra mapa. Joj, dobra mapa, Buraz, prejaka za mene. Če ode, alo? Ovaj me zeznu, Buraz. Pa ti si magarac, pa eto. Ali ubio sam evo jednog. Bravo. Ovaj moj me nita me zeznu. Ova mapa je prejaka za mene. Stvarno, ko da sam znao koju mapu, mislim kojeg ću ovog brawlera da uzmi. Top mapa. Vi ovi budali. Pa što puta žaba? Pa, šutim. Ubiću tebe, Bastard, ja breku. Neće, Buraz, kako mene, pa šta radi ova naša nita, Impe? Ma smotana, ko ne znam nija šta. Pa gdje ćeš? Šuti, šuti, poginu mi svakako. Ma ne bi poginu. Nita ova nikad, ništa ne zna. A i ti si, Buraz, pa šta si ti uradio, šta si ti uradio? Ubio jednog, Buraz, drugi luk. Aha, prati sam Međeta, prati Međeta. Gore, gore, prati Neđu. Neđu, prati. Vidi, budali. Prati Neđu, ajde. Ajde, op, evo ga. Ako dvojica ne ubijete drugima, Boraz, nema on šta ovdje da traži, razumijel? Ja sam za svaki slučaj bio aktivirao ultu, nemoj sad stati, Impe! Imam ultu, top. E to, vidio, oj! Odmah ovo ubi, ma bomba, ma bra, uuuu. Joj, spasio sam vas. Dobro, spasio Međede, ja to mi je hvala, vidio bi je budali, joj, ponce predal, Impe, oj! Vid Međeda šta radi, pa Međed ubi brašno u njima, ma bra. Sve sam ih ubio. Ma, koga si ti ubio, bo? Sve drugi. Daj, nemoj lagada sve. Daj, ja mislim da imaš jedno 2 kila. Jel si stvarno sve ih ti ubio? Impe, jel ovo zabolo sam meni? Ja mislim da ovo nešto zabagovalo. Ljudi, znači, aha, evo ga, došlo je sebi, dozvala je se igrica. Ko će bit star player, molim vas, ja sa jednim kilom i najviše damage-a. Iskreno, Buraz. Ima najviše kilova, a? Ajde, ba, pusti tu, ko je star player, majmune? Ko je star player? Joj, ja dislajkova, ostavit ću drugi put like. A sad, šta sad mogu da igramo? Iskreno, dobra mapa, brat. Dobra mapa. Opa, Epic Star Rap video! Tu je Epic, ajde da vidimo, da čujemo u stvari, šta će biti. I? 5 dublera. A, koliko je dublera? 500. Mhm, dobro. E sad, ima i Game Grab, znači neka map maker, mislim, ono mapa. Tako, da li možda odigrati i ovaj Game Grab map maker? Ne, ili da igramo nešto drugo? Ne. Ajde, ajmo igrati futbala igricu. Futbala, ajde, može. Kako je mapa? Sam da vidim. Buraz, ja bi možda uzeo Fenga. Ja ću ostaviti ovog majmuna. Ajde, ništa, onda ja ću uzeti nekog ipak, znači neću Fenga, pošto ti imaš malo trofeja s njim. Uzet ću Henka. Da. Ide Henk. Ajde, šuti. Da će ti Henk, ajde redi. Ajde, malo. Evo ja, Impe. Halo. Ne radi to, nešto, što ne, Buraz, halo. Evo ga. Eto radi. Ovo igrite stvarno baguje ljud. Nije do mene, bez sezanja. Sram je bilo, druže. Nije do mene, bolo. Pa ja, lajkujte video. Kad ćemo mi GTA 5, druže, halo. Joj, pa Impe. Halo. Ja. Poću ja da igram GTA 6. Poću ja, ljude, hoćete vi GTA 5? GTA 6, GTA 6. Igraju životom. Oj, Buraz, viš da i oni Henka imaju. Ljudi, oni imaju Henka. Šuti, Impe, full focus. Pas. Bravo. Ja ću poginit. Halo? Ja ću. Hoće li ovaj bac na mene ovo Buraz, da mi nahila? Buraz, moj, poginuo sam. A dobro, nije nokaut sve. Ubio sam ovog, ne vezi, dobro, barem jedan kill. Joj, pretiješko, ne znam ja igrat s ovim majmune. Halo? Šut, dobro je to. Evo, dubam ovaj balon, ide balon. Op, dobar. Evo, ide novi balon. To. Lako, samo. Ajde vam. Ou, sad sam se zeznuo. Možda ću poginuti, a možda ipak i neću.
To, to, to ima multu sad, ima multu sad. Ma moraš žabat, imaš ultu, ja sam poginuo. Ništa ti ne brin, ne mogu oni ništa ovdje. Jel majke? Ne mogu oni ovdje meda. Pa hoćete ga ubiti! Pa ne mogu, ne znam igrat ovim. Ajde šuti. Niste smatani. Šuti. Ajde. Oj, buraz, vidi, poništi mi ono čudo moje. Buraz, gotovi smo mi ovdje. Buraz, hoće li ga ubit nek? Pa što ja uzim ovog majmuna, pa svi nikad ne igra. Dobar je futbal, verujem. A dobar je, ali eti izgubili smo. Ali vi ste krivi, znači... Šut, šut, marš! Barula smo izgubili džab. Nema veze, brat. I ja uzim ovo, šta je ovo, je li opet zabolo nešto im? Nije, nije, dobro je sad, radi. To je bolan, dobro, meni zabolo, ovdje piše match over, 3 dana ću... Meni radi! Šta ti radi, bolan, je stormalan ti. Čone, koga da uzmem sad? Ne znam, Impe, u match over... Evo ga, dozvalo je se, ljudi, ništa me nemojte pitat, znači ja prosto ne mogu da vjerujem, prosto ne mogu da vjerujem, slušaj Impe, odigrat ćemo još jednu brzinsku partiju i nakon tog, znači ti mi govoriš kada otvaram ovo čudo, razumiješ? Može, uuu, može, uzmem. Koga da uzmem, ajde reci iskreno. Uzmi, koga hoćeš? Spika ću uzeti, a? Može Spik. Ajde, može, može. Ajde, može Spik, igramo futbala, ponovo, a što opet futbal? Što opet futbal? A što ja te pitam što, ali... Ne, ne, dušu dao moj. Šane, uskoro nam dolazi Klens i moći ćemo ga svapat, tako da top. Dobro, pošteno, realno, zavsi Impe, zavsi, sve zavsi. Od čega? Pa zavsi, bura, da li ću ja nastaviti ovo snimat ili neću, mislim, ovaj Brawl Stars, osumijel. Gledaj, ovo je najjačiji brawler na svijetu. Tu, ovaj Janet je predobra. Gledajte šta radio. Gledaj ovo. Predobra, dobro. Gledaj ovo, ja ovo sam bacim, on ne smiju prići, bura. Hop, evo, on moraju sad dobiti damage, bravo. Hop, evo ga, ovaj zaginu. Ma bravo, evo da ću ja go. To je to, bravo, to je to, eto gola, eto gola, easy. Pa vidiš o, koliko ljuž, znači kad, ovaj kad, kad, pa normalno da je preja kad ja igram s njim. Dobro, a to ti govorio sad svog, aha. A. Dobro, vidi ovo, vidi ovo. Kako, u kakvim su oni problemima ovdje, pa, ma gotovo, ma gotovo. Ajmo sad, dajte, goj. Evo, evo ovom sam dodao. Vidi ovo, vidi ovi budali. Pa a vidi, gori od tebe. Pa ovaj ne zna ništa, pa ovaj sam stvarno gori od tebe. A ja ne mogu bravo, tebi. Bravo, bravo. Eto, dao YouTuber Impe, ovo je neki YouTuber. Java, yes, YouTuber. Dobro, e sad Impe, idemo. Eto vidiš kad spremo. Ja igram, dobro. Impe je opet, jel i tebi? Pa ja ovo je do igrace, vidioš te. Pa jel vi vidite ovo ljudi? Pa ovo nije moguće, ali ne veze. Vidiš evo, gore star ćemo. Drop, Šone. Aha, tako pa gore star drop. Gore u češku radno, ne vidim ništa. Dobro, znači, pa normalno da ću imat, nećeš ti imat, razumiješ, idemo jedan star drop, prvo op, op, super, rare, ništa specijalno, ajde Impe, govori kada kliknem, pa da govorim, ooo, znači, mura, pas, idemo, ajde, može, da tri. Kliknem, ne, ispoč, ajde, ajde, dobro, dobro, tri, dobro, četiri, ja, pet, mhm, šest, dobro, sedam, ja, sad, dobro, evo kliknuo, e sad Impe moramo otvorit ga. Ovo je bilo ono, sam da kliknem na free, dobro, razumiješ? Ništa, idemo onda. Onda idemo ovako do tri brojne. Ajde, jedan, može. Lajkujte video. Dva. Dobro. Tri, sad. Dobro. Pa ti si, pa o, ne, ne, ovo je najsrećnija, ma ne, ne, vidi, ti si samim tim što si ti ovo kao otvorio, ja. A ja sam otvorio, pa ti si meni donio najbolju, znači, najbolju mega box kutiju. Koliko itema majmunima? Tri stvari, međete jedan. Međete pa me... Pa kako najbolju onda? Ne, ne, pa ovo je najbolja. Četiri gema je najskuplja stvar što sam ja dobio ovu. Tašte, Impe, četiri stvar sam dobio, znači, ja. Pazi ovo, 422 blinga. 36 ovih power poena, 150 XP doublera i 4 gema. Nemam komentara, ovo je katastrofično. Ajmo na još jednu partiju. Neka, hvala Bogu da idu. Šta da idu? Aha, ovi mega boksovi, jel? Ja. Aha, ja, to je to dobro sreko. Neka doći oni opet. Doći, doći opet ljudi moji, ajmo. Ajmo Mirora, Šone, ajmo Mirora. Misliš Mirora? Brate, buraz. Buraz, ja se obično se iznerviram, ali ajde. Ajde, ako već idemo, idemo ljudi moji, šta je tu je, tako nam je, tako nam je. U, se igra, brate, mili, mislim da će biti zanimljivo. Ajde, sad ćemo da vidimo, sad ćemo da vidimo, poželite nam sre... Heist, heistovica, ajdemo. U, vidi ovi, u kodovi gore skinova. Gledaj vikinga, gledaj vikinga, druže, ja sam viking neki. A itis, kobak viking od vam Impe, znači trebao si ići vam za mnom, a ne za njim, ali ne veze. Ja se, evo, fajtamo ovdje, ajde, ajde. Impe. Vidio ovo, zeznu me, buraz. Kako me lik uspio ubiti, molim te, isti. Ne znam, još te vas dvojica tamo, ja stvarno ne mogu da vjerujem. Znači, dva na jedan ste bili, bravo, ma ubij ga, ja šta ću. To je što, to je. Vidio ovog našeg šta radi. Ubij ga, ubij, možete i tog lijevo. Evo, ja odo vam svom teammateu pomoć. Polako ćemo. Treba mi ulta.
To je to, ima multu, barem nešto. Jel. Sad ću kroz sredu provući ovdje. Bravo, samo čuvaj, samo odo čuvaj. Odo ja gore, e, bravo. Odo udara. To, gledaj šta radim. Dobro. Sam polako, eto i mene impe, idem. A još jednom udarim. Oj, ovaj me zezno, bravo, dobro je, obranili smo. Bravo, dobro, pa tako ti igra. Normalno, kad ljudi. Ja moram rant ovdje. Šta ba ti, bran? To ovog ću ubit, bravo impe. Ja, šta ćeš? Evo ovaj ti je lov. Odo, Anja, ajde, ja ću ovo gubit, idi. To je. Vidi ovi budale. To je, gotovo. Ma bravo, joj, kad ja moram riješit se sam, ljudi moji. Pazite ovo sad. Ajde sad. Evo, ma to je, idemo, opa, eto. Kakva pobjeda. Pa ja da ne dođe ovdje svaka čast, star player. Ovo opet zahvat nije, dobro? A ja šta je nego, brate, mili, meni jeste. Vidi ovo je star player buraz, ovo je skin neki. Koliko sam ja imao damage-a? A deba, nikakav ti damage, 20 i koja hiljada. 20 i koja hiljada. Pa više sam na ovaj fes ovaj uništio, mislim sve. Aha, dobro, okej, šta ćemo sad? I čekaj, Šone, nećemo ništa, meni zabagovalo, match over i dalje, evo ga. A tebi je match over sa, znači ljudi, nešto se dešava u Brawl Starsu, možda zato što uskoro, mislim sutra, ovaj, ili ti bolje rečeno, danas izlazi nova sezona. E sad im te. E, ajde da vidimo sad. Šta ćemo? Koga, gdje, šta i kako, a? Šta ćemo? Da li ne možemo duele igrati? Šta god ti hoćeš, brate, ja sve do sad preporučio. Ti sve do sad preporučio, ajmo heist, ili nećemo heist. A sad smo igrali heist. Pa ja, bukvalno, ajmo knockout. Ajmo knockout. Može knockout, ali sačka je samo da mene učita buraz. Aha, polako, slušaj impe. Igramo sa najjačim ovim brawlerima. Sa najjačim. Znači, u mom slučaju to je u ne veze, ja ću uzeti Fenga, imam 641 trofej. Pa nije to najjači. Pa ne veze, ajde, tu je tu, nije daleko od najjačih. Evo ja ću mačko, da, moram je najjači. Može, idemo. Znači, sad full focus, buraz. Joj, ne. Idemo, brate, ako možeš exit, ništa. Što exit? Sad ću još čut. Što? Imam pogrešan gadget kod sebe. Joj, jeste druga mapa, šta fali. Piper, majmune. Piper je prejače. Oj, pa gotovi smo, gledaj mape, gledaj ludlo. Ništa, full focus. Treba mi ulta i tek kad dobijem multu možda možemo nešto uraditi, nemoj ica, molim te. Dobro, ne brini. Dobro, ovi se pucaju. Ne brini. Samo mi ulta treba, buraz. Vidi ovo. Ne, lov sam. Bješ. Ja sad mogu skočit na neko. Ne skač, buraz, samo i čekaj da zona priđe im, on su problem. Ovaj mrtav. Ovaj naš ne zna prnut. A i ja ništa gori nisam. Ovaj ajde. Bolji, ne, ali ne možete očekivati da ja dođem tom brzinom do tebe. Nema veze, moja greška. Sam mislio ulta. Sam da ću ga zahvatiti, brate, ali nisam ga to, zahvatiti. Ne, mislim dobre, da imam ultu, mislim da imam ultu. Dobre, nema veze. Pablo, tišina, alo! Ništa ba, pusti Pablo, slušaj impe, od vam idimo ovdje. Sačkaj, gledaj sad ovo. Dobro. Gledaj sad ovo. On će mene pogod, garant. To je to. Od vam. Ma bravo! Evo ga, ma lov! Bravo. Lov! Ma bravo! Šut! Bješ vamo, super, ma odlično, pa ovo, pa to, jesi vidio što znači moja ulta, bro? Aj. E sad impe, ajmo lijevo, vjerujem, vamos, impe, vamos, nemoj sam ić. Vamos! A vamos. Aha, nisu. Ova je mrtva. Buras. Dobro, pa normalno kad ja ubijem, o, bravo, tu smo zeznu, ne, onako smo zeznu. Op, dobro, op, kak sam se izvukao. Kako sam se izvukao, buraz? Ne, ovu smo preokrenuli, realno ljudi, onako baš easy. Dobro. Imper ništa, samo lagano. Ne, samo čekaj. Ne može ovaj ništa, brati mili. Ma bravo, ma bravo. Pa buraz, moram sve sam, ja sam ovo. Šta si ti bila riješio? Halo? Dudi. Sve sam ja ovo riješio. Ne znam što vam rekao, Imper, imam još jedan star drop ovdje u ovom malu pesu. Ajde, otvaraj ga. Sad ćemo i to da otvorimo. Jel to legendary? Nije budalo, to se izbava, a koliko je tebi ostalo poraz još da ispuniš te mreći? A, ispunio sam sve, sam da ih otvorim. Aaa, to ti je ostalo dobro, rare, vidi ovo. Pa ne može biti super rare. Pa ja ne mogu da vjerujem. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, a možda i ovog serijala, ako ne bude na ovom videu lajkuj, ako sam rekao na početku videa. Gledajte da to lajkujete. Tako je, posjetim pitu kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj.